U direktivi 20/1, koja je usvojena u Savetu za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država 18. augusta 1948. godine, je pisalo kako će se razbiti SSR, ČSSR i SFRJ. Kad je to napisano? 48. 48. godine. Pa smo mi onda bili miljenici hladnog rata, istorije, davali nam pare sa istoka, zapada, lako je nama, dakle, mi se nečeg lepog sećamo, ovi ovde to, naši mladi ljudi, oni za bolje ne znaju. Ne vredi, nećemo doći do suštine. Znači, treba da se razbiju sve federalne jedinice i rađeno je sve vreme, na tome i dalje se radi. Mi smo svedoci razbijanja svih federalnih jedinica. Butros Gali je rekao da će biti na našoj planeti 400 državica. Dakle, mi sad imamo, sad je na olimpijadi bilo 204. Mislim, još uvek nisu ažurirani, znači, napreduje podaci se, na Wikipediji. Dakle, definitivno, ne stiže Wikipedija da, recimo, sa 190, recimo 6, da pređe na 204. Već imamo više sportskih država, nego, a sigurno ih ima više nego koliko ima ekipa u sportu. Ali ono što moramo da shvatimo, takav dokument koji je osnova naše sudbine je prisutan i zna se gde je. I dva akademika ruska su u trećem informativno-psihološkom ratu napisali, mislim na Lisičina i Šelepina. Njih dvojica su napisali knjigu o tome i sve su dokumentovali o tome. Dakle, postoji zajednička vizija 2010, 2015, 2020, gde su Amerikanci, njihov državni sekretar, recimo kada je bio Cohen, rekao je tačno šta će raditi do 2050. godine, koje se spominje ovde. Ali ako mi nastavimo tako da radimo, nećemo imati tu 2050. Neće je niko imati na planeti. Mi imamo problem, naučni, znači, problem je otprilike da su... planiraju šta će biti nisu, za 10 godina, za 20, za 50, a mi ne znamo šta će biti s nama ni sutra. Mi kad zaspimo, ne znamo gde ćemo se probuditi. Naučnici nisu spremni da se suoče sa istinom. I zato stalno govore optimističku varijantu. Idemo dalje. Pravilo kopnene vojske SAD, FM 105, je napisano da američki pukovnici, komandanti imaju pravo da lažu. Mi se čudimo posle... A smeju i naši pukovnici da laže. Ne, ima pravo svako da laže, ali ne i doktrinarno. Dakle, nigde mu nije napisano da on ima pravo i da to piše dokument po kome on ima pravo da laže. Ja vam govorim zbog toga zašto je onda, ako ima pravo da laže, onda je normalno da neko iz Pentagona kaže da udari avion na ne raketa. Razumete? Mi živimo, to hoću da kažem, živimo u tom svetu, gde se tačno zna, ovo je sve po projektu. Ništa se nije ovde dogodilo da je čudno. Mene su pozvali sa televizije, ruske televizije, kada je počeo rat u Libiji, kaže, Svetozare, dok kad će da traje rat? Znači, tek je počeo rat. Ja kažem, dok ne naprave neku marionetu poput našeg predsednika. Kaže, kako to mislite? Pa kažem, sve su to marionetski režimi. Dakle, kad postave marionete, kad su to ljudi koji rade za velikog brata, to je ova, recimo, knjiga Nestanak velikog brata, kad oni postave svoje ljude u svakoj državi, a to unapred se zna, u Iraku kažu, kad je nije završen rat, oni kažu, ovaj čovjek, budući premijer, budući predsjednik i radio za CIA. Kaže, u Libiji, budući, i sve, pa sve imate podatke. Pa radio i Saddam Hussein. Svi pa je odigrao svoje. Dakle, oni postavljaju svoje ljude i ovo je svet u kome su vladari marionete. I onda se mi čudimo, recimo, kako sad neka vlast, njoj nije jasno, uđu ljudi u vlast, mi ih navodno izaberemo. Kad kažem navodno, zato što i OEBS učestvuje u nameštanju rezultata, a mi imamo tu kao instituciju koja vodi računa o tome da se negde ne pogreši u tome koga ćete birati. Pa imamo institucije koje su plaćene s polja da nas kontrolišu kada smo na izborima. A dobro, imamo jedan fenomen gde oni recimo svoje ljude, na primjer to je Noriega, Osama Bin Laden, Saddam Hussein, to su bili zvanično agenti CIA i oni ih pretvaraju u čudovišta. Možda je takav slučaj i sa Slobodanom Miloševićem.